do kasno smo radili, pa se malo pogube imena ta. Nisu ljudi navikli da rade uopšte, pa sad kad treba da rade malo duže, onda je problem što se radi. Nije Nikola Selaković bio na komemoraciji, imao je delegaciju iz Azerbejdžana i to smo im sinoć rekli, ali ne vredi, to jednostavno nastavljao. Ali da ste... Bili su na večeri, a Molim? Neću tolerisati dobacivanje ni sa jedne strane. Ne znam, nisu bili na splavu, bili su u nekom restoranu, ja vidim da ste vi na brodu koji se zove Titanik i tučete se samo ko će biti kormilar. To vam je jedina tuča i to vam je najbitnije. Međutim, nešto drugo je ovde važno. To je priča o tim komemoracijama, pošto su njima, kao što sam rekao, daske mrtvačkog sanduka, daske koje život znači. Samo im je to u glavi, pa su tako juče prizivali smrt Aleksandru Vučiću, poželeli mu da se raduju tome da umre, i to je bila jučerašnja aktivnost sa tog Titanika. I ostavite se više tih komemoracija. I ne znam šta vam je to smešno više. Dakle, da priželjkujete, puštali ste balone kad je umro Milošević, sada želite da puštate balone i kad umre Vučić. Jel vam to ide? Malo ste se preračunali. Dakle, predsednik je u dobrom zdravlju, danas je da poslati, čuli ste, i jugoistok Srbije, a vi s time samo pokazujete tom mržnjom koju sejete i danas, evo ovde, i preko društvenih mreža gde svakog ludaka podržavate koji poželi smrt Vučiću, snajper ili nešto slično. Koliko ste nemoćni i jadni. Ne možete da ga pobedite i nećete ga pobediti. Nikad. A kad sam bude otišao, onda ćemo videti da li ćete i tada biti sposobni da pobedite ono što je on stvorio i ono što je on napravio i što se zove Srpska napredna stranka u okviru neke šire koalicije, ovako ili onako, vidjet ćemo kako ćete i tu da izađete. Ali do tada samo se vi tucite oko toga ko je kormilar na Titaniku, to vam je jedina bitka i najvažnija, a tonete polako, ali sigurno, 2-2, 2-1, 2-0, 1-9, dubina je sve veća, ali vidim da vi uživate. Hvala.